Zdravo, dragi prijatelji. Hvala vam što ste sa nama. Pretplata je besplatna, a nama znači mnogo. Danas vam pokazujemo kako da PVC prozore i vrata pripremite za hladnije dane. Treba vam samo jedan alat, imbus ključ. Svako može da podesi PVC prozore i vrata. Time kontrolišete ventilaciju i čuvate toplotu. Kod mene su prozori postavljeni kombinovano ni letnje, ni zimsko. Vrata su na letnjem režimu. Na prozorima imam dva šrafa za podešavanje. U sredini i dole. Na vratima čak 4. Zašto štelovati PVC prozore za zimu? Krilo bolje naleže na ram. Manje hladnog vazduha ulazi s polja. Ušteda energije. Samim tim i budžeta za grejanje. Uzmete A4 papir. Stavite ga između okna i štoka. Zatvorite prozor. Na kombo režimu teško sam ga izvačio. Pišite nam vaše utiske da li ste probali. I hvala što se prijavljujete na naš kanal. Na letnjem papir je izašao bez većeg otpora. Letnji režim, oznaka ide ka spolja. Zimski režim, oznaka ide ka unutra. Podešavanje radimo kad su temperature u minusu. Od decembra do marta. Ako je više dana u plusu, vratite na letnje. Tako čuvamo dihtung gumu i produžavamo joj vek. Na zimskom papir nisam mogao ni milimetar da izvučem. Hvala što ste gledali. Obavezno se pretplatite za još ovakvih trenutaka. Vidimo se uskoro, stižu nova iznenađenja.